I ćeš prevariti sledeću ženu. Ša se uključio uživo sa fontane, dobio kritike zbog toga što sluša depresivne pesme, a onda ga je ovo pitanje izbacilo iz koloseka. Evo o čemu je sve reper pričao večeras. Reper i bivši zadrugar Nenad Aleksić Ša odlučio je da večeras održi live na svom Instagram profilu, gde je odgovarao na pitanja svojih pratilaca. Jesi živ, nesretniče, budite normalni za promenu, poručio je Ša. Hoćeš da uđeš u peticu? Nema šanse, odmah da vam kažem, ne ulazim u zadrugu 5. Pričao sam u zadruzi 4 pred kraj da hoću, a onda sam skapirao da neću, odgovorio je reper. Menjaj tu depru, misleći na muziku koju reper sluša, ne biram ja, samo ide na kanalu. Dok vrtim kanale, dok nađem nešto, prođe sat vremena. Stvarno je pesma G, asterisk no teško, pravite se da ne čujete, dok ne prođe, odgovorio je Aleksić. Da li ćeš prevariti sledeću ženu? Najjači su ovi likovi koji misle da su komični i šašavi, prokomentarisao je on. Pesma koja ti je u glavi. To neću da vam kažem, a neću da vam kažem ni šta mi je u glavi, bio je izričit Ša. Nenad selidbe ha, ako treba neka selidba, tu sam, odgovorio je reper u šaljivom duhu. Zašto su ti blokirani neki ljudi? Nekad antifanovi, fanovi, prenose lažne informacije. Kome je smorio, odmah blok. Ne gledam više, poručio je Nenad. Ša je dobio nekoliko pitanja i ružnih komentara na koje nije želeo da odgovara, pa je odbrusio pojedinim ljudima. Nerviraju me ova napasterisk šavanja, da mogu uživo da vas vidim. Uživo mi tapšu po ramenu ovi što me napasterisk šavaju, rekao je Ša, pa se oprostio ljudi koji su pratili live, ljudi, kratko sam vam se javio, čisto blejica, čujemo se ovih dana. Budite dobri, pameti, što manje se bavite tuđim životima, bit će vam lakše, zaključio je Nenad. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.